Molim. Alo. Molim. Ti vidjela Glas u novine? Jesam. Prodaje ti Jugo 65, jel? Jeste. A hoćete mi reći koliko je star? Star je godinu dana. Koliko je cijena? 5300 maraka. 5300? Da. A gdje se nalazite vi? U Tološe. U Tološe, jel? Da. A mogu ja dođe da vidim taj Jugo, htio sam da ga kupim? Možete, Bogom. A da vas pitali, to onaj Jugo 65M? Ne, to je Jugo 65 92. godište. A prvi put je registrovan 93. u februaru. Aha, pa a nego mislim, je to ono 65M ili 65AD? Nije onaj EFI, kako ga zovu. Nego koji? Nego prije EFI-a što je, 92. godišta. EFI je izišao 93. Aha, pa ne nego mislim, nego onaj... Na, 1300 kubika. A, 1300? Jeste. I mogu li ja da ga kupim, je li to normalna veličina Juga, kao svakiva, klasična? Klasični Jugo, samo što je on jači i malo je teži od ovoga Juga 55 i od 60. Aha. Mislim, zato... jača je karaserija njemu, on je prilagođen za tu mašinu od 1300 kubika. Aha, nego zato što? Ne znamo će mi valjati za to što ja sam mislio Jugu da kupim i da ugradim unutra parni motor od broda. Može li? E, to ja pravda i kažem, ne znam. Ono, parni motor od broda sam mislio da ugradim jedan eksperiment, ali ne znamo će mi valjati taj Jugo. E, ovo je Jugo... Dobar, novi je, ja i ništa drugo ne mogu o njemu reći. Sjedišta su ona katapult. Katapult, ono kad sjedneš pa iskoči. Molim? Ono kad sjedneš pa iskoči kroz krov, jel? E, jeste, jeste. Pa kad mogu doći da vidim? Pa možete doći, kad god doćete pa pogledajte. Mogu li u 3 ujutro? A? Mogu li u 3 ujutro? Pa ne znam, znate šta, ako žena pusti, onda možete doći. A može, moja žena Miluša, kako neće. A? Moja žena će me puštiti. Jeli? Jesi, jesi. E, pa onda... A izvinite, kako se vi zovete? A što bi ti to interesovalo? Pa dobro, ja da se predstavim, ja sam Ćamil Sijarić. Neka si, brate, Boga mi Ćamile, nek si ti živ i zdrav. Pa dobro, ja sam mislio, ako može, taj Jugo da se ugradi motor od broda parnog. Može, kako ne. I to da ono, ucipate vodu... I izlazi ono para gore i pravi oblak, ono kao na crtane. A strašni ste uprčukuna. A jesu. Pa dobro, ja samo bojim da vas ne ukradu Amerikanci s tim izumom, znaš. Da me ne ukradu? Jeste, da te Amerikanci ne bi ukrali slučajno. A neće, ja sam Češko-Rus. Neće me ukrasni, nisam Jugosloven. A? Ja sam Češko-Rus. Češki liberal. E, pa neko si. Fino i to, to ti je vrlo pametno. Pametno, znam, hvala Bogu. Jest. A da vas pitan, još jedno zadnje pitanje, da li ta Jugo leti? Pa zavisi ko sjedi u njemu, ako kakav budala sjede u njemu, onda može i da leti. Mislim, a još ako samo dođe neđe na onaj, na kako brdo, znaš? Aha, pa ono poleti. Pa onda dolje put mora, može da leti. A mislite leti u krivine ili ono... Bukvalno leti u nebo kao ptica, kao lasta. Pa ne znam, može da ti uleti i u krivinu i na pravinu, znaš. Ne može, Boga i mene da uleti nikako. E pa ne znam, što znam, može da može tebe, znaš. Ma ne može, Boga mi, ja mislim da ne može. E Boga mi, ja mislim da bi ti ulećelo. Ne bi, Boga mi, zato što je taj Jugo velik, bi rekao ste. Jel? Aha. E pa malo je veći nego možda što bi tebe ušao. A, nemojte tako, druže. Eto. Ja pošteno zovem, vi pošteno pričate. Pošteno, ne... brate, ti si pošten, znaš kako si ti pošten? Kako? K2 blesava. K2? Eto, malo tako si pošten. I vi treći. K2 blesava. I vi treći, to je nepar, jel? Je, to je. A tako. Sve znaš, majka te rodila, sve li mi znaš? Sve znam. Je. Dobro, znači, ako ne leti Jugo, ja ga ne onda neću kupiti. Pa nemoj. E, pa neću, hvala Bogu. Pa jer, ja, jer znate što sam ja mislio? Ja jednu djevojku, a ona voli da leti djevojka ta. Jel? E, jedan puka se sašio šakom, leće kroz prozor. I kaže, ti da udariš nekoga šakom. Da, da. Oh.